Jeste bre ljudi, evo nas ponovno u Serbian Games Build, danas ćemo igrati agar.io. Nastavljamo dalje ljudi moji sa ovom fenomenalnom igricom, danas ćemo raditi nešto novo. Igrat ćemo ljudi moji Hunger Games u Agariju, kao prvo ajde da ukucamo ime i možemo krenuti ljudi moji na prvu partiju. Idemo ljudi moji na prvu partiju da vidimo šta možemo uraditi u ovoj prvoj partiji. Odigrat ćemo danas bar dve partije, ako budu baš onako kratke, odigrat ćemo i tri. Idemo ljudi moji, partija kreće za 5 sekundi. Ima nas 12 na serveru i moram ostati zadnji da bi pobedio. Okej, idemo Serbijane plavi, molim te. Okej, super, da li mogu pojesti ovoga? Okej, super. Već sam pojeo neke barabe. Idemo ljudi moji, koliko nas ima, 11 na serveru, okej, super. Dobro je, na samom početku sam pojao neke likove, šta li ovaj radi, da li AFK, dobre. Okej ljudi moji, a ovaj dečko kriperče, šta on radi, malo laguje ljudi moji. Idemo dole, već sam pojao 3-4 čoveka i nadam se da će ova prva partija biti lagana za mene. Evo ga još jedan, idemo sada puknemo na ovo. Da vidimo gdje su ovi naši protivnici, pošto ovako kad puknem na ovaj zeleni čep imam veći pregled, okej, nego kad sam spojen. Idem ljudi moji da bežim od ove pečurke, pečurka ako mi uleti odvalit će me od života, mada ja se sklapam skoro, tako da pečurka može da nastrada ljudi moji, nebitno je da li je otrovna ili zdrava ili je šampinjon, ima da ga pojedem za doručak. Idemo, molim te, sakupi se, dobro je. Okej, sad sam kao pečurka. Idemo pečurkan. Pečurkan, čekaj me bre. Okej, šta se dogodi ovde? Da li je ovo tim, brate? Okej, pojeo sam ih kao zečeve, ljudi moji. Ima nas još 7. Gore je neki plavi. Gore je neki plavi. Okej, ljudi moji, ja mislim da je ovo ćošak. Okej, pojeo sam i njega. Koliko nas ima sad? Sad nas ima 5, ljudi moji. Mora da ima još jedan veliki protivnik kao što sam ja. Samo da vidimo, ajde malo da puknemo, da vidimo malo bolje. Okej, samo ovaj pečurkan sada ne uleti kod mene. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne. Alo, pečurkice! Jao, šta mi uradi lik? Dođi, dođi. Dođi, dođi vamo, svinjo jedna. Joj, molim te, sastavi se, brate, samo da pojedem ovu pečurku. Au, brate. Au, brate, šta mi poradi pečurka? Nemoj sad da laguješ. Okej, dobro je. Idemo, ljudi moji, ajde, dođi vamo. Pečurko, jedna prokleta. Jao! Dobre! Pojao sam pečurku. Samo da imamo ovog plavog lika sad vamo. Čekaj da probamo nešto. Okej, prešli smo preko čepa. Idemo, ljudi moji, vidite koliki sam pro u Agariju. Čekaj, gdje otiš ovaj lik? Ovdje je ćošak, brate. Ovaj server nije toliko veliki da možete bežati. Kao... Okej, dobro. Pojao sam lika. Samo ovaj sad da ne skoči na mene. Brate, ovaj ako skoči, ja sam nadrljao, ljudi moji. Moram bežati sve dok se ne sklopim. Okej, čekaj, usput da pokušam nešto da ovdje sastavim. Okej, molim te, molim te, sastavi se. Sastavi se i samo gore da mu vratim povratno i da ga pojedem, bre. Dokle li ima dole da se igra? Ima nas još 4, ljudi moji. Ovaj lik samo ne smije da me dohvati. Ako me dohvati, ja sam nadrljao. Sad kad bi pucao preko ovog prvog balona. Okej, dobro. To, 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 sine moj. To se traži od tebe, bre. Dođi vamo, ima nas još 4, ljudi moji. Dečko je pogrešio, zaleteo se kao vo u ogradu i nije sačekao pravi trenutak i zeznuo se, ljudi moji. Okej, evo ga vamo lik. Da li je to on zakovao, ljudi moji? Ja mislim da jeste. Idemo do njega. Okej, samo da vidimo šta će ovaj sad lik da uradi. Okej, plavi, ako se sastavi, nadrljo sam. Da. Okej. Dođi, dođi. Nemoj sad. Nemoj sad da mi koči. Okej, dođi vamo. Dođi vamo. Tako je bre, koliko nas ima još? Ostali smo ljudi moji u finalu protiv nekog dečka. Igramo 1-1. Čekaj sad da se rasprstemo ovdje da vidim gdje je on. Okej, dođi vamo. Dođi vamo, imam za tebe ovu siću. Dođi vamo, dečko. Dečko, dođi. To.
koji sam... Ispao sam ljudi bot sad! Idem da begam gore! Ne, bežim, ok, dobro. Da li je ovdje ćošak? Kako je ćošak, ljudi moji, ja sam nadrljao. Idemo samo, ne znam da li ima ovih zelenih, brate, negdje da se sakrijem od ovog lika. Ok, dobro je. Uspjeli smo da pobjegnemo, ljudi moji, sad malo server onako laguje. Moramo bežati i skupljati što više ovih tačkica. Kako sam onda pogrešio, brate? Moja greška, ljudi moji, moja greška. Da sam odigrao pametno, ovaj dečko ne bi imao šanse protiv mene, ali ajde, eto, pogrešio sam u prvoj partiji, ali ne smijem dozvoliti da se to desi u drugoj. Idemo, ljudi moji, samo da se sastavim sad, da bar ličim onako na jedan balončić. Ako naleti ovaj dečko, da me ne pojede onako za doručak. Idemo, ljudi moji, samo da vidim gdje je on, brate. Mnogo laguje server, brate, ne mogu bukvalno da upravljam s ovim balonom. Okej, on nije blizu. Idemo, on je gore, on je gore. Okej, ljudi moji, evo ga. Samo da vidimo, moramo nekako... Okej. Dobro. Idemo sada da se sastavimo, brate, i da mu uđem u sredinu. Da ga pojedem kao mrava, brate. Molim te, molim te. Idemo, ljudi moji, na partiju broj 2 da pokušamo da pobedimo. Neću odigrati kao prvu. Onda sam imao veliku priliku, brate, da pobedim. I na kraju sam sve onako uprskao. To se neće desiti, ljudi moji, u ovoj partiji. Ovdje ću odigrati mnogo pametnije i moramo pobediti. Znači, od dve partije ja moram pobediti jednu zato što baš dobro onako igra Magario. Znači, nema tu propusta, ljudi moji. Znači, mora da se pobedi. Kako laguje, brate. Ja skreno levo, on ide desno. Čekaj, koliko nas ima još? 7 komada, već je neko pojeo veliku količinu ljudi. Samo da vidimo kud sada idemo, ljudi moji. Kud sad? Okej, ovog sam ja pojeo. Sad nas ima 4. Kako se lik namjestio, brate? Ovo najviše volim. Kad ide ovaj prvi... Manji pa drugi veći i onda opalite preko malog i pojedete i malog i velikog. Samo da vidimo sada puknemo ovdje ako smo u mogućnosti, a jesmo. Gdje su ovi? Gdje su protivnici, ljudi moji? Ne vidim protivnike, čekaj. Trebalo bi sada jedemo malo ove zelene čepove, ali nemamo zato snage. Moramo još malo porasti, moramo još jednom pući ovako na čep. Idemo, ljudi moji, nemoj da mi laguješ više. Nervira me samo kod ovog Hungry Gamesa što laguju ovi serveri, neverovatno. Ajde, sastavi se, brate. Pa sastavi se, želim da puknem. Ok, ljudi moji, evo, pucanja. Ok, idemo sad još jednom da puknemo. I da vidimo, još 3 ljudi je ostalo. Tako da, ljudi moji, ovo će biti vrlo zanimljivo. Evo ih ti ljudi. Ok, kako ne mogu da jedem još ove čepove, ne mogu da verujem. Gledaj ovaj lik zeleni, brate. Šta li on pokušava? Hoće da dođe kod mene da me pojede? Pa dođi ako smiješ. Okej. Stani, da li je moguće da su ostala samo ova dva lika? Da, ostaje onaj veliki gore lik. Pa jedi njega! Okej, ne. Ne da pucaš. Sastavi se. Okej, super. Okej. Šta je ovo? Ovo je tim, ljudi moji. Ok, pucaj ako smeš. To, to, to. Bravo. Troši se, budalo. E, pojeo sam ovog. Pojeo sam i ovog. Jedem vas, budale, za doručak. Jeste čuli? Ok. Da li moguće? Gdje je ovaj lik prošao sad? Ko je pobedio? Serbijan, ljudi moji. Pobedio sam u ovoj drugoj partiji. Ekstra, brate. I ekstra je što je na kraju bio tim, brate. I ništa nam nije mogao, ljudi moji. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!